Dobar dan i dobrodošli. Gilgameš danas predstavlja za vas. Kako rekoh u prethodnom videu na ovu temu, ako vam bude interesantan i budete izrazili želju za drugim delom, isti ću i uraditi, pa evo nas opet na ovoj temi. Za sve koji niste pogledali prvi deo, predlažem da prvo pogledate njega, imate link u opisu ovog videa. В основном это появилось где-то после 70-го года, когда, во-первых, в составе военно-морского флота появились более современные подводные лодки, оснащенные более современными гидроакустическими средствами. Po tvrdnjama visokih zvaničnika tadašnje sovjetske mornarice, u vodama Atlantika najsavremenija oprema koju su imali počela je da beleži čudne objekte koji ispuštaju zvuke i čudne signale. Pri našem vyhodi na prostore Atlantike mi počeli odmičati kakite nepoznate objekte koje izlučali nepoznate signale. Ti zvukovi, kada se temeljno slušaju, podsjećaju najviše na kvakanje, odnosno kreketanje žaba, pa su misteriozni objekti koji iste zvukove emituju prozvani kvakeri. Zvuk bi iznenadno prestajao, a onda bi se isto tako ponovo i pojavljivao. Ovo je izuzetno čudno jer ne pričamo o zvukovima na površini, već o zvukovima iz dubine Atlantika. U početku ova dešavanja su bila pojedinačni, izolovani incidenti. Međutim, kako je vreme prolazilo, kvakeri su sve više opažani i otkrivani na različitim mestima. Rajon ih stao raširjati, jer ranije bio u Atlantiku, to je stao prehoditi na, pretpostavljam, ja govorim pro sever. Значит, Норвежское море, а в дальнейшем уже где-то там на границе, западные границы и Баренцево море стали переходить эти квакеры. Krajem 70-ih godina bili su aktivni i u južnim morima, pa su tako snimljeni na jugu u blizini Filipinskih ostrva. Tvrdi se da su tamo bili izuzetno aktivni i da su ih čuli gotovo svi komandanti i vojska, koja je radila na praćenju ovog fenomena. Sovjetski mornari na podmornicama su bili prilično uznemireni zbog ovih kvakerskih objekata. Psihološki uticaj kvakera i zvukova koji su ispuštali je izuzetno demorališuće delovao na sve, jer ipak nije lako biti ispod površine mora okružen nečim što ispušta zvuke, a da pritom pojma nemate o čemu se radi. Psihologički na vas to bude vazdействовать? Bezuslovno. To je ljuboj komandirska podumaj što ja obnaružen. Komandant mornarice Garskov donosi odluku o formiranju posebne jedinice sa samo jednim zadatkom. Ispitivanje i bavljenje kvakerima. Ekipa je pored analiza objekata i zvukova napravila i nemali broj ekspedicija i istraživanja po okeanu. Zadatak nije bio baš lak, trebalo je pronaći kvakera i dati analizu o njemu i opisati ga. Kontaktirana je i Sovjetska akademija nauka za pomoć i svi relevantni činioci, te se došlo do prvih zaključaka, naravno preuranjenih. Ideja je bila da se radi o američkom sistemu za otkrivanje ruskih podmornica. Kako su u prethodnom videu koji sam napravio na ovu temu Amerikanci optužili Ruse za pojavljivanje podmornicama u raznim delovima sveta, a znali su da se ne radi o Rusima, sada Rusi rade istu stvar. Sumnjaju da zvukovi dolaze od objekata napravljenih upravo da bi po svetskim morima otkrivali ruske podmornice.
Međutim, mornari se nisu slagali sa ovim. Oni su tvrdili da je kvakera bilo previše da bi to bio projekat bilo čije vojske. Svaki dan su otkrivali nove, a pritom, kada bi se vraćali istim rutama, oni su menjali mesta. Njihove koordinate se u većini slučajeva nisu poklapale. Ne može biti takoj sistemi obdruženja podvodnih lodak, koji od tak od, ну, как-то непонятным образом распространяется по всему мировому океану, где там ходят или ходили наши подводные. Jednostavno, kvakera je bilo i suviše mnogo i prebrzo su se pojavljivali. Očigledno su bili i mobilni, znači morali su da imaju motor i sopstveni izvor energije. S tim da su otkrivene bukvalno ogromne mreže kvakera, jasno je bilo da bi to jednostavno bilo preskupo i za sve vojske zajedno u današnje vreme, a ne tada. Na kraju su mnogi, pa čak i neki sa Ruske akademije nauka rekli to je biološkog porekla, kako bi zatvorili to otvoreno pitanje. Početak 80-ih godina donosi potpuno zatvaranje istrage o kvakerima, a grupa koja je radila na rasvetljavanju misterije je raspuštena. Očigledno je da su mnogi u vojsci sumnjali na posetioce iz svemira, a ne na suparničke sile koje nešto takvo ni danas ne bi mogle da realizuju. Sada ako se razmisli, u prethodnom videu pomenuh podvodne objekte, podmornice, duhove, sada kvakere, da li se tu radi o razvoju tehnologije neke od vodećih svetskih sila? Neko kaže možda, sigurno je bilo puno projekata koje su vlade i vojske obavile, da građani toga nisu ni svesni. Međutim, ovdje neka dešavanja jednostavno zdravom razumu ne dozvoljavaju takav zaključak. Kao prvo, 40-ak godina je prošlo od tada da se ni dan danas, sem ovoga što pomenuh, o istraživanjima na ovu temu ništa više ne zna. Pitam se zašto. A drugo što navodi na opravdanu sumnju da se radi o izvanzemaljskoj tehnologiji je... Ni u nas, ni u Amerikancov, каких-то подводных лодок, развивающих скорость 300 или, как пишут тут, более километров в час, у нас нет и не предвидится. Tako i jeste, nisu imali tada, a nemaju ni dan danas. Pa šta su onda Amerikanci u prvom videu iz ovog serijala jurili pod morem, a išlo je preko 300 km na sat? Znaju oni, ali neće da nam kažu. Квакеры, может быть, и не механические, а какого-то состава там, как бы сказать, жидкого или как сказать так, облачного, так сказать, или как. О чему бре ови люди причаю? О живим биологским облацима под водом? Па зашто отворено не кажу оно што мисле? Неће или не смеју? То есть это что-то, какая-то энергетика, которая имеет своё образование и излучает. Не только я, это наблюдал, и многие командиры наблюдали в мое время. Постоје документовани одређени догађаји који такође бацају сумњу да се овде апсолутно не ради о било чему што је направио човек. Брод Новокузњецк пловио је Балтичким морем, а овом догађају је известио сам капетан брода. 1978. godine 15. juna u noćnim časovima u priobalnim vodama Ekvadora veoma blizu broda pojavilo se šest svetlih belih traka koje su plovile tik ispod površine mora. Bile su dužine oko 20 metara svaka. Njihova kretnja je bila oko broda, čas su se približavale, čas su udaljavale od istog. Nakon nekoliko trenutaka iz vode je izašla svetleća, na izgled spljoštena lopta.
Po tvrdnjama kapetana, obišla je krug oko broda kroz vazduh, zadržala se nekih 20 sekundi, bukvalno kao da osmatra brod, a zatim se ponovo vratila u vodu, što je bio i kraj ovog incidenta. Ni u jednoj vojnoj mornarici, niti vojsci uopšte, čak ni danas, nije poznato bilo kakvo slično oružje. Neretko se dešavalo da objekti koji su izlazili iz vode budu i fotografisani. Ovdje možemo vidjeti nekoliko snimaka koje su napravili stanovnici Kanarskih ostrva, snimljeni u proljeće 1979. godine. Po svedočenjima očevidaca, taman objekat izleteo je iz vode, zatim je poleteo naviše i jarko zasijao, nakon toga je nestao iz vidokruga. Crnomorski mornari 2 mjeseca kasnije vidjeli su disk koji je sijao, prilikom čega je osvjetljavao ceo brod. To je moment kada je nastala ova fotografija. Također iznad Sredozemnog mora 1997. godine snimljeni su svjetleći objekti. Nemali broj vojnih mornara pričao je o svojim susretima sa ovim pojavama. Slične stvari počele su da se dešavaju po raznim morima širom svijeta. Na prelivnoj zoni Indijskog i Tihog okeana 2 sata noću po lokalnom vremenu. Tako je. Оранжевый в центре, желтый по бокам шар, который висел над ночным горизонтом. Ovakvih događaja ima jako puno, ne mogu sve da ih pobrojim. Ovdje je interesantno što se ne priča o dešavanjima koja su uslikali civili sporadično negdje po svetu, već se radi o kapetanima brodova i ozbiljnim rukovodiocima vojnih mornarica širom sveta. Sama činjenica da ni posle 40 i kusur godina oni javno ne kažu, znamo o čemu je tu reč, kao i činjenica da su ti slučajevi zatvoreni, meni govori da oni znaju o čemu se tu radi, kao što svi mi i naslućujemo, a zašto to ne žele da podijele sa nama, nisam baš siguran. Sasvim je jasno da se radilo o špijuniranju od strane suparničkih snaga, sada bi sa zadovoljstvom optuživali jedni druge i rekli, vi ste nas 70-ih godina špijunirali, evo i dokaza. Međutim, takvi dokazi ne postoje, a očigledno je da i jedni i drugi očito znaju da se ovdje radilo o izvanzemaljskoj tehnologiji kao i o izvanzemaljskoj inteligenciji. Ovim bih završio ovaj serijal o podvodnim duhovima, a svi vi koji niste prvo pogledali prethodni deo, link imate u opisu ovog videa. Podržite nas klikom na like i prijavljivanjem na kanal ako to već niste uradili i budite među prvima koji će vidjeti zanimljivi, obrazovni ili misteriozni videoklip koji budemo postavili. Hvala vam na podršci.